Dobar dan, dobri ljudi! Dobrodošli na kanal Vukijevog Čuti Burpije, smo se dogovorili. U ovom videu vas vodim u Kelm, na najveći sajam fitnessa na svijetu koji se zove FIBO, koji je poznat kao mjesto gdje se skupljaju svi koje zanima fitness sa svih strana. Dakle, proizvođači opreme, proizvođači sprava za treniranje, proizvođači bilo čega za oporavak, suplemenata, svega ostalog, i onda sa druge strane bodybuilderi, glavuđe na steroidima, žene koje izgledaju jako neobično, reći ćemo tako. Nećemo nikoga da uvredimo u ovom videu, ali pre svega, da bi gledali ovaj video, klikni taj subscribe i idemo da pogledamo sve ove zanimljive stvari. Spremam se ja za to putovanje, mislim spremam se, ni ne spremam se, ali imam ga negdje u glavi. Ok, sad ću 3-4 dana da idem sa ekipom iz Kregatina u Kelm i to mi je ok. Međutim, u tom trenutku uleće mi momačko veče kod mog kuma, uleće mi još jedno putovanje u Zagrebi. Praktično sam 20 dana bio izolovan od kuće jer je ovo putovanje trajalo celih 8 dana. Jo, kad sam razmišljao o Kelmu, prvo sam mislio ići ćemo avionom, onda kao ne, idemo kombijem, mi smo izlagači, joj rekao pa da, logično, i onda sam se u kombi pogledao na Google Mapsu, vidite sad o čemu se tu radi, to je dijagonala kroz Evropu. Tako da sam izgulio guzicu do Kelna, ali opet vredelo je, bilo mi je jako zanimljivo, u Dubaju je lepše jer ima more, jer ima te neke morske energije, ali ovo je ipak bilo nešto sjajno i što se tiče kontakata i što se širine gledanja na ceo ovaj naš fitness i sve čime se bavimo tiče, a i uopšte svako putovanje je zanimljivo, upoznaš dobre ljude, tako da će vam ovo prijeti. Idemo sad malo tamo i tamo sam snimio uvod, ali u suštini ne možeš tamo da pričaš ništa zato što je tolika galama, toliko se muzike meša, tako da će ovo biti story time fazon. Ja ovdje vam pričam šta je bilo tamo, onda vidite tamo da to vidite. Pa gledaj. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Vuk jedan Vuk. Nalazimo se u Kelnu u Njemačkoj i dešavat će se uskoro najveći fitness sajam na svijetu. Ovo je za mene, moja ekipa. Dakle, u pitanju je Nemanja Milović, dobro poznati CEO Kregatina, Neša i Mila, naša, ali i nemačka devojka koja može da nam pomogne, zato što ovdje, ako nisi domaći, ovdje te niko ne šiša 2%. Idemo, ba to! Nemačko tržište inače ima svoj Noko headquarters, koliko ih ima ovdje, 70 miliona, 70, dobra priča. Da vidimo šta ima od ukusa. Aha, ozbiljna priča. Što se nas tiče, znači mi nemamo mango, ferš nemamo, krušku smo izbacili, to ne znam, ne ova parna, jabuku smo izbacili, a i krušku. I tako. A stigo je i barbel s kombi, brate, života. Dakle, kad smo stigli na sajam, to je ogromno, brate, ta hala, ja sam bio u fazonu, ovo je najveća hala koju sam ikad u životu video, a onda sam shvatio da na onom putokazu piše da je to 1 od 10 hala. Tako da je onda bilo još veći. Jedva smo našli naš štand i naravno krenuli da ga nameštamo za Kregatin. Evo ga, to je to za sada. Dakle, mi ovu priču ovdje treba da pocrnimo, da je pripremimo i da tu predstavimo našu stvar. Milović, jesi spreman da je predstavimo? Ja nikad nisam spreman. Mila, da li si ti spremna? Pa vedno, prespremna. Tako i treba biti. Danas svako može da bude umetnik, brate. Evo, vas dvojica se igrate umetnika, to mi je sad jasno. Dođemo da odlepiš ovo treće. Potpljuni ga, neka Neša potpljune, brate. Šta je? Dođemo da odlepiš ovo treće. Je sigurno nekad konac kroz rupu u igli? Pa tu ništa neće da valja, brate. Fali ovdje jedna. Ti si krivo. Taj sam. Či ga zalepimo, bre. Či ga zalepimo. Ej, počinje da liči na nešto. Ma nema tu šta da se priča. I sad kad zoom outuješ, ma da. Ma da. Sad već izgleda da ćemo da uspijemo. Ne znam da znaš koje hoće, nema glava. Čekaj da ti ga, brate, ja unboxujem. Ha? Šta je bilo? Kako si nekad bio mlad i lep. Ljubi, brat. To je to za danas. Uopšte nije loše. Bravo, direktore.
Bravo, Miloviće. Hvala, hvala, meni Mila, svaka čast. Ej, kako smo to namestili, otišli kući, naspavali se vamo tamo i onda smo došli. Prvi dan je bio četvrtak, dakle, sajam je trajao 4 dana. Četvrtak, petak, subota, nedelja. I ono što sam kasnije shvatio, prva 2 dana ti služe za business to business. Dakle, tu nema mnogo posetilaca sa strane. Svi koji planiraju da dođu u Kjeln, a većina planira da dođe sa strane, ne živi, jeli, u Kjelnu. Kjeln nije tako veliki grad. Tako da, ono, družili smo se među sobom i pre svega, ajde da apostrofiram neke ljude, moj drugar od ranije, od pre 20 godina, naš rvač Rade Petković, vidite ga sad verovatno na ekranu, takva ljudina, veliki pozdrav za Radeta i ono, iščekirajte malo šta on radi, inače on je generalni menadžer Atom Bodija u Austriji sada, ali dečko je svašta proživeo od rvačke karijere, bio je na olimpijskom nivou preko kečera, mnogih drugih stvari, samo želim da ga pomenem, da ga pozdravim zato što je to jedna velika šmekerčina. I drugi čovjek s kojim sam se mnogo zgotivio, s kojim sam proveo mnogo vremena, kako tamo, tako i od kad sam došao, bio sam kod njega na Fruškoj gori, bio je kod mene u prvom timu, čak i juče bio, a i svakako ćemo stvari zajedno raditi. Tigran Mikaelijan, izvini brate ako ti nisam rekao reč dobro, brat je Jermen, ali ima ženu koja je odavde i inače on je jedan od trenera sa kojim radi Rakić, MMA prvak, svi ga verovatno znate koji pratite ovu sportsku priču, tako da sa Tigranom će biti dosta dobre priče, on se inače bavi neuromuskularnim delom fizičke pripreme, odradio mi je male testove, meni i Radetu tamo u Kelnu i pokazao nam da u stvari, ukoliko nervni sistem ne funkcioniše dobro, džaba tebi veliki jaki mišići, o tome ćemo drugi put pričati svakako. I kako smo završili ta 2 prva dana, bili smo u fazonu, ok, to je to, nema neke velike gužve, ali logično, zato što je veliko, i onda je došao u stvari prvi dan gužve, subota, ja sam došao i bukvalno nisam mogao da verujem, ne čujem svoje misli, kako izađem sa štanda, ne mogu nigde da prođem, to je toliko izlagača, razno raznih praškova, pre svega onih pre-workouta, fat burnera, suplemenata, proteina, svega, to su pune hale, to su hiljade i hiljade ljudi, neverovatno šta se tu dogodilo, i u ostalom, ajde pogledajte malo kako se to izgledalo. Posebno oduševilo su izlagači sprava za treniranje. Dakle, koliko se ljudi odlučilo da pravi sprave za treniranje, to je show, i koliko je uopšte ljudi u celu tu priču uključeno, ja ne mogu da verujem, i ono što meni nije jasno, gde oni prodaju sve to, gde ti prodaš tako skupe sprave, tako nadrkane sprave u tim količinama, od tolikog broja proizvođača, to je neverovatno. A ovi najveći Life Fitness, Techno Gym, oni imaju po više 1000 kvadrata štandove. Bacite po... šta se u svetu događa. E sad, što se tiče tih proizvođača opreme, jako malo možete toga novog da vidite kod nas, zato što naše tržište je takvo da nema mnogo love i da ljudi moraju da kupuju polovne sprave, i onda ovi Life Fitness, Techno Gym, Ferrari koje ste videli, verovatno da ćete vidjeti negde u inostranstvu ili u nekim ono mega džimovima kod nas, zato što svi ovi manji džimovi jednostavno ne mogu da odvoje 15-20 hiljada evra za jednu spravu, ali eto,
takva je situacija. Ono što je na mene ostavilo najjači utisak su ljudi koji se kreću po tom sajmu. Ja ide u Dubaju sam delimično mogao da vidim šta se događa. Također bio sam na onom fitness festivalu u Stockholmu sa Noko, mada je tamo Noko veći deo festivala, ali ovde pre svega neverovatno koliko je fanova došlo. Fanova bodybuildera, fanova određenih influencera, svih ostalih, čak i mnogo ljudi prišlo meni kao mikroinfluenceru, tako ću sebe da nazovem. I ono što je još ludački, koliko ljudi je došlo samo po besplatne stvari. Sam se zakašljao i to u trenutku kad sam krenuo da vam pričam o tome da žene imaju velike zadnjice i da su jake. Ja stvarno ništa loše nisam mislio i meni je žena dozvolila da pričam o ovome. Poslednje što sam htio da vam kažem u vezi toga je da su krenuli da prave helanke koje će da naglase i uvećaju zadnjicu. Sabiju tu gde treba, dodaju tu gde treba, razdvoje tu gde treba i žene jednostavno idu sa tim velikim zadnjicama na sve strane. To je neverovatno koliko toga tamo ima. Kraj, nismo uopšte pričali o treningu, verovali ili ne, u ovom celom sajmu ogromnom nije bila normalna prilika da se uradi ljudski trening, tako da smo mi ono malo vremena i malo snage što nam je ostajalo posle ovih dana sajma, pričaj, kreći se, šetaj, deri se i tako dalje, trošili da istreniramo tamo negde u Kelnu gde smo bili smešteni u kraju, odradimo brate trening i to nam jednostavno rastereti glavu, to nas potera na neku drugu stranu, malo da se odmorimo od svega ovoga, daje nam neku konstantu, čini nas jakim i to je ono što i tebi savjetujem. Gde god da odeš, prvo nađi neki džim, prvo nađi neko mesto, neki svoj kutak gde ćeš da odradiš trening, da se dovedeš u normalu, to ti leči i onaj umor od puta i onu neprokrvljenost i jet lag i sve ostalo. Tako da eto, do kraja ovog videa uživajte u kadrovima sa treninga, a ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom od sledećih videa. Ćao!